Dobrodošli u još jedan video na kanalu Tasa Ribar. A u ovom videu završavamo ovu sezonu na Vlasinskom jezeru. Podižemo čamac i to je to što tiče ove sezone. Vidjet ćete, ja se nadam, lepo pecanje. Očekujem da će biti danas nekih ulova, vreme je zaista fenomenalno. Ako se nije pretplatio, ima dugme subscribe, pretplati se, podržite razvoj kanala, imate dugme like, share, comment, znate sve kako već funkcioniše. A mi idemo da pecamo štuku. Odlično. Dobro. Čekaj. Molim? Ti treba? Ne, ne, dobro. Aj, treću, ćeš ti, brate. Bravo, bravo. Sve malečke, va. Dobro, brate, nema veze. Od malečke se ide. To je fora da se da samo tako. Kad uđemo redovno na drugo. Aha, dobro. Pa, vlasi baba znači žena, znači kaže put baba. Ajde mala, šalji babu. Bravo. Pusti malo. Puno je snage, pusti. Aj sad. Odlično. Nekaj malo tu vodu, daj mi. Čestitam, brate, bravo. Kako je lepo zveklo. Kakav je udarac. Plakujem se.
Mislim. Ko se postala? Ovdje vidimo koliko. Samo polako, samo polako, pusti, pusti, pusti. Ajde sad. Ajde sad. To je to. Bravo! Bravo! To je to! Mislim da ovo lični rekord. U, brate! Ovo se za brnicu, to jedno. Ne. Ima i ovaj zato. Aha, da izmerimo. Čekaj, Primas. Ne, brate, to ću malo da odmorim, stan. Daj, brate, da je slikamo, snimamo. Od mene je na isto dobar. Osamdesetica. Što nam mesti ovo u krug tu? Znači, ovo da bude ovde. Ujebo tu. Koliko ima? Šestica, bro. Šestica. Ajmo, ideš tu ja. Ideš tu ja dalje. Opa. Opa. To je to. Ode. Ćao lepoto. Ode. To je to.